Šta predstavljaju jahači apokalipse? Možda nam se čini da nije lako odgonetnuti ko su četiri jahača apokalipse, ali ako njihov opis iz Biblije uporedimo sa onim što se dešava već više od 100 godina, možemo razumeti šta svaki od njih predstavlja. Iako deluju zloslutno, jer su glasnici strašnih nevolja, oni nam donose i dobre vesti. Kako to? Pogledamo najpre šta svaki jahač simbolizuje. Jahač na belom konju Vizija počinje sledećim rečima. Pogledao sam. I gle, beli konji na njemu jahač koji je imao luk. Bila mu je data kruna, pa je izašao pobeđujući i krenuo u konačnu pobedu. Otkrivenje 6.2 Ko je jahač belog konja? Odgovor takođe pronalazimo u knjizi Otkrivenje. Za njega se kaže da je reč Božja. Otkrivenje 19.13 Titula reč pripada Isusu Hristu, jer se preko njega Bog obraća другима. drugima. се se još opisuje i kao verni i istiniti, i kao kralj nad kraljevima i gospodar nad gospodarima. Otkrivenje 19, 11 i 16 To pokazuje da je on kralj koji nikada ne zloupotrebljava svoju moći. Ali sad se javljaju još neka pitanja. Ko je Isusu dao vlast? Prorok Danilo je imao viziju koja nam daje odgovor na to pitanje. On je video kako pradavni, to jest Jehova Bog, daje vlast, čast i kraljevstvo nekome koje kao sin čoveči, što je izraz koji se na drugim mestima u Bibliji koristi za Isusa. Danilo 7, 13 i 14 U fusnoti piše Jehova je Božije ime, kao što se može videti u Svetom pismu. Kraj Fusnote Dakle, sam svemoćni Bog je Isusu dao moć i pravo da vlada i da sudi. On jaše na belom konju, pošto bela boja u Bibliji često predstavlja pravednost. Prema tome, rat koji će voditi Boži sin, biće pravedan. Kada su jahači stupili na scenu? prvi jahač Isus, počeo je da je jaše kada je krunisan. To nije bilo odmah nakon što je uzašao na nebo. Biblija kaže da je morao da čeka neko vreme da bi dobio vlast. Isus je svojim učenicima rekao po čemu će prepoznati da se taj period čekanja završio i da je on počeo da vlada na nebu. Objasnio im je da će se situacije u svetu znatno pogoršati kad on bude postavljen za kralja. Piće ratova, gladi, i bolesti. To doba puno nedaća koje Biblija naziva poslednjim danima počelo je nedugo nakon što je 1914. izbio prvi svetski rat. Druga Timoteju 3:1. Ali zbog čega stanje na zemlji nije postalo bolje, već se pogoršalo kad je 1914. Isus počeo da vlada. Zato što je on tada počeo da vlada na nebu, a ne na zemlji. Tada je izbio rat na nebu i Isus na kog se u otkrivenju ukazuje i kao na Mihajla, zbacio je satanu i demone na zemlju. Otkrivenje 12 od 7 do 9 i 12 Pošto više ne može da utiče na nebo, već samo na zemlju, satana sav svoj bes iskaljuje na ljude. Gnevan je i zato što zna da mu je preostalo veoma malo vremena i da Bog neće još dugo dozvoljavati da utiče na zemlju. Pogledajmo sada kako preostala tri ahača potvrđuju da živimo u poslednjim danima. Za razliku od prvog konjanika koji predstavlja jednu osobu, naredna tri ahača predstavljaju nevolje koje su zahvatile ceo svet.